Na celoj teritoriji Blačke opštine na snazi je vanredna situacija zbog obilnih padavina, rasta vodostaja i poplava na celoj teritoriji opštine Blace. Nastale poplave direktno su ugrozile stanovništvo, materijalna i kulturna dobra. Kao što vidite, iza mene imamo problem sa poplavama. Naša Blatašnica i sve pritoke njene su izlivile, napravile su nam blago rečeno katastrofu u celoj opštini. Nekoliko sela je poplavljeno pod vodom, stotina kuća nam je ugroženo. 5-6 porodica smo morali da evakuišemo kod rođaka, tako da blago rečeno katastrofa nam je. Pa nama su pritekli u pomoć iz Prokuplja, sva naša mehanizacija javno-komunalnog preduzeća i od privatnih firmi koje smo mogli da angažujemo je na terenu. Imamo nekoliko ekipa koje su raspoređene u celoj opštini. Nažalost, još uvek smo pod opasnošću, voda polako stagnira, je kiša prestala jutros. Jedina dobra stvar je što nemamo žrtava ljudskih, a sve ostalo ćemo nekako rešiti, naravno, uz pomoć države. Na pojedinim mestima saobraćaj je u prekidu. Poplavljene su kuće, oranice, stočni fondovi koji su na sreću spašeni. Evo, ja dole baš imam kuću pored same reke. Znači, bilo je jedno vreme katastrofa. Znači, morao sam stoku da spašavam sam. Otac mi bolesan, nije mogao ništa da mi pomogne. Ja i majka smo nekako uspeli da spasimo stoku, da povučemo, da prebacimo u gornju stalu. Reka je mnogo počela da dolazi, da se izliva. Bili smo se malo i uplašili, zvali smo pomoć. Pomoći nikako nije moglo da se priđe do nas uopšte. Znači, put se odrunio, mehanizacija nije mogla da stigne do nas. Sve smo sami nekako izgurali smo noć, što se kaže. Angažovana su sva raspoloživa sredstva, stigla je i pomoć sa strane. U Blacu je obustavljeno vodosnabdevanje, klizišta su krenula. Ovakve poplave u Blacu se odavno ne pamte. Blatašnica i sve njene pritoke su se izlile.